Grad Pirot objavio je javnu nabavku za kompletnu rekonstrukciju osnovne škole Sveti Sava vrednu 1,5 miliona evra. Rekonstrukciju ove škole finansiraće Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić očekuje da će uskoro biti završena i kompletna procedura oko raspisivanja javne nabavke za rekonstrukciju zgrade gimnazije koja iznosi 1,000,000 evra, a također će finansirati Kancelarija za javno ulaganja. Na svu sreću, osnovnu školu Sveti Sava što se tiče projektne dokumentacije i administrativnih procedura smo izgurali do kraja i objavljen je tender, a kod gimnazije smo sa svim tim malo zakasnili, ali daleko od toga da se odustalo ili da se prolongiralo, da se odustalo od svega toga, da tako kažem. Dakle, bit će rekonstrukcija obimne gimnazije, bukvalno svakog dana očekujemo pozitivne vesti da smo spremni za raspisivanje javne nabavke. Najavljena je i rekonstrukcija stare zgrade škole Vuk Karadžić. Grad će finansirati projektnu dokumentaciju, a reč je o zgradi koja je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Vi znate da smo, da kažem tako, lutali sa rešenjem šta bi bilo u toj školi, staroj školi Vuka Karadžića, da li da to bude biblioteka, jedno vreme je egzistiralo to rešenje. Mislim da je biblioteka preseljenjem u Dom vojske trajno rešila svoje prostorno pitanje. Posle toga je bila jedna vremena ideja da tu bude muzička škola, a sada se javlja potreba da se ta škola ipak nameni proširenju škole Vuk Karadžić da bi sva deca od 1. do 4. razreda išla u samo jednoj smeni. Vasić očekuje da će i stara zgrada škole Vuk Karadžić biti rekonstruisana sredstvima Kancelarije za javna ulaganja.